Svi znamo da je naš prevashodni cilj brzi povratak u prvu ligu, pa čini mi se da tako i radimo. Postavili smo trenera koji ima ogromno iskustvo, ulazio sa ekipama u prvi rang takmičenja, ulazio je u najviši rang takmičenja, tako da radimo jako dobro na treninzima i uopšte nam nije važan rang takmičenja, ciljevi se znaju, a to su na svakoj utakmici da idemo na pobedu i ako je treća liga, što pre da se vratimo u prvoligaško društvo, ako je prva liga, da budemo stabilan prvoligaš. Što se tiče pojačanja, vidite da i tu radimo jako kvalitetno, doveli smo prvoligaške igrače i uglavnom na pozicijama gde je prošle godine jako škripalo. Međutim, ono što i dalje nismo uradili, a to je da se pojačamo u špicu napada i za sada su svi poslovi idu ka tome da dovedemo centarfora i po mogućstvu kvalitetnog bonus igrača. Ide sporo, ali da vas podsjetim da je prelazni rok do 31. augusta, tako da ima dosta vremena da se to završi na kvalitetan način, da ne bude to igrač koji će tu da bude čisto na papiru. Tako da ima još dosta posla da se uradi oko igračkog kadra, nije gotov, tako da za sada predstavljam ova tri igrača i nadam se da nam je početak jako dobar.